Na svom prijatelju ili toj osobi, ne znam da ste Ja bi prijatelji ili ne, 10.000 evra. samo rekla da je on samo meni rekao imaš pozdrave iz Budve, što je jedan pevač isto Sasvim rekao dovoljno da se na prekrši mikrofon. ugovor i više nego dovoljno. Ja bi samo rekla na mikrofon je jedan od pevača rekao, imate pozdrave isto od nekog, ne znam ja koga, tako da ne vidim ništa loše od bilo čega. Apsolutno, mi znamo ko je šta rekao i svi koji su preneli informacije bit će kažnjeni u skladu sa ugovorom koji su Pogrešna je to informacija potpisali. rečena Ja na bih te mikrofon, zamolila kada tako ja da ne vidim. govorim da ti ne govoriš kao i ostali. Za drugarije vrlo vidite da vam govorim nešto po mojoj mimici jer ne sedim i ne ćutim. Dakle, svako ko vam unese informaciju, bilo kakvu, pa makar i prenese pozdrav, kažnjen će biti kao što je i pomenuti već kažnjen sa 10.000 evra. Idemo sada u studio, vratit ćemo se nešto kasnije kod vas.